Ovoga jutra u goste nam je došao Aleksandar Šapić, proslavljeni vaterpolista, predsednik opštine Novi Beograd i osnivač humanitarne fondacije Novi Beograd. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. E sad, imamo 24 osvojene medalje na olimpijskim, odnosno vi imate 24 osvojene medalje na olimpijskim igrama, svetskim i evropskim prvenstvima, klubskim takmičenjima i onda ste na sajt humanitarne fondacije Novi Beograd okačili sa ciljem naravno da pomognete oboleloj deci sve te medalje. Videli smo i ona je bila konferencija za novinare što ste održali i nekako mi se čini da i iskreno ste rekli ne postoji osim moje porodice i dece, ne postoji za mene ništa vrednije od toga. A prvo, mislim da nijedan vrhunski sportista, osim svoje porodice, nema ništa vrednije od medalja koje osvoji, jer to je jedino što ga veže za svoju sportsku karijeru. Ali prema što ću odgovoriti na tvoje pitanje, iskoristit ću priliku se zahvalim pred svega tebe lično, televiziji Pink i jutarnjem programu, jer upravo i sad smo razgovarali mesecima unazad svakog petka. Ovde gostuje jedna od naše bolesne dece, to je jedan od porodice koja ima dete koje mi pomažemo i u toku vaše emisije se značajna sredstva skupe za njega. I ja želim ovom prilikom još jednom javno da vam se zahvalim i vama i svim ljudima dobre volje zato što smo tu svi na istom zadatku i uvijek ću koristiti tu priliku da se zahvalim onima koji pomažu. Što se tiče ovog mog gesta, pa mnogi su me pitali i na kraju krajeva i ti si me pitala sad pred početak emisije kako si mogao. Pa jesam, pitala sam te kako možeš, da. I da li mi je bilo teško i reći ću da mi nije bilo teško. Danas mi nije bilo teško, to je pre godinu dana kada sam donao tu odluku, mi nije bilo teško. Ali da mi je neko pitao to pre par godina da mi je ponudio ne znam koje pare, sigurno ne bih prihvatio ili da mi je rekao da treba to da ide u neki muzej ili negde, ne bih baš razumeo tu svoju društveni koristan rad. Da, ali rekao si interesantno jednu stvar, dok nisam dobio decu, nisam shvatao. Jeste, pa to se jednostavno desilo istovremeno. Dobio sam decu i osnovao sam fondaciju Novi Beograd, humanitarnu fondaciju. U posljednje dve godine, jednostavno sa slučajima sa kojima sam se susretao, sa porodicama s kojima sam razgovarao, sa najtežim mogućim problemima i dečijim bolestima kojima mi pomažemo, shvatio sam da sve stvari za kojima jurimo, svi rezultati koje smo postigli ili svi problemi koje mi danas imamo kada smo zdravi, kada nam je porodica zdrava, su zaista potpuno nevažni u odnosu na probleme koje oni imaju. I mi smo za nepune dve godine uspeli da skupimo preko 1.200.000 eura, da pomognemo puno porodica. 43 dece smo poslali na operaciju, lečenje. Pomažemo u ovom momentu 110 korisnika naše fondacije i onda sam ja u jednom trenutku, kažem to negde prošle godine u aprilu, maju, želeo da više gestom, jer novca, prvo, bit će novci od ovih medalja i to relativno brzo jer su se mnogi ljudi javili, ali novac mi već skupljamo i kao što sam rekao, samo fondacija Novi Beograd je preko 1.200.000 eura do sada uspela da skupi. Hteo sam da pokažem da jednostavno ne postoji ništa važnije, pa čak i ono što vam je najvrednije i najvažnije, računati će svoju porodicu od jednog dečijeg života ili jednog ljudskog života. I pokušao sam svojim primerom da, znate, mislim da ne postoji ništa bolje nego lični primer. Onda sam razmišljao šta je to što bi ja mogao najvrednije da dam, što bi pokazalo koliko zaista mi je stalo da se toj deci pre svega pomogne i ne samo ja da pomognem, nego da nekako pokušam da motivišem i druge. I onda su mi pale na pamet sve te moje medalje i zaista ja nisi ni jednu ostavio. Sve evropske i svetske medalje. Znači, klubska prvenstva sam, znači, nisam ostavio ni jednu. Zato što ne može da se ostavi ni jedna. Moraju sve da se daju, jer to mora da bude prosto poruka da sve ono što mi najvrednije želim da dam, želim time da stavim prst na čelo možda i drugima onome o čemu sam ja razmišljao posljednjih godina i po dana i na kraju krajeva da humanitarni rad nema svoj kraj, on ima svoj početak i njime se bavimo dok smo živi i pomažemo onima koji sami sebi zaista ne mogu da pomognu dokle god smo u prilici i Bože zdravlja i dao Bog da budemo u prilici da pomognemo drugim. Da, i nekako mi se čini da stalno merimo, stalno stavljamo na vagu, javno stavlja na vagu šta je to što je neko drugi uradio. Kada čini mi se, poznajući tebe i stvarno najbolje namere, uradiš nešto ovako i nešto što tebi znači daš u humanitarne svrhe, onda ima onih koji kažu bravo, majstore, svaka ti čast, a ima i onih koji kažu evo ih izbori, evo to je uradio on zbog toga.
E, ja uopšte neću da komentarišem to, s obzirom da si ti otvoreno pismo napisao. Ja hoću samo da pročitam tvoje otvoreno pismo gledaocima, zato što mislim da je čak ružno i da komentarišemo da je to zbog izbora ili da su motivi neki drugi, a da nisu humani. Prvo, zbog marketinga sam za samo 2 godine uspeo da oformim jednu od najozbiljnijih humanitarnih organizacija u zemlji koja je samo do sada poslala na lečenje 43 deteta, skupila preko 1,2 miliona evra i primila skoro 1 milion SMS poruka od dobrih ljudi širom Srbije. Ko misli da je lako, slobodno nek pokuša. Znam da svako može, nego ga mrzi da se oko toga bakće. Drugo, zbog marketinga odlučio sam se da dam sve ono za što sam se preko 25 godina borio i za što sam živeo, a to je da budem najbolji na svetu u mom sportu, ma makar i na jedan dan. Sve to sam dao samo da bih ostao predsednik gradske opštine Novi Beograd, čija funkcija nosi najniži nivo vlasti koji postoji u državi Srbiji i čija su ovlašćenja i nadležnosti toliko male da ponekad se pitam zašto se predsednici gradskih opština jednostavno ne ukinu. Treće, zbog marketinga dao sam sve ono što 99,9% ljudi nije ni videlo ni na filmu. A zašto sam ja uspeo da sa svojim radom i zalaganjem izborim i osetim svako od tih medalja na svojim grudima dok sam branio boje svoje države i bio u tim trenucima najponosniji čovek na svetu. I ovim stavljamo tačku na ovu priču. Mene interesuje da li tebe zanima kome će te medalje da odu. Pa iskreno da budem, ne. Volao bih da... Da, pa mislim da je to manje važno. U svakom slučaju, važno je da one kogod ih bude uzeo, verujem da će njegov motiv pre svega biti upravo taj humanitarni. A sa druge strane, eto, dobija jedan deo mene, jedan deo mog života i jedan deo nečega što je možda i deo istorije srpskog sporta, jer ta medalja moja, ja je nisam sam osvojio. S tu medalju su mnogi ljudi se radovali, a uz neku smo i tugovali kad nije bila zlatna i tako dalje. Tako da ono što je, kažem, postoje dva efekta ove čitave mog poteza. Prvi je da pokušamo da probudimo i da motivišemo i druge ljude da učine nešto, ne moraju da daju svoje najvrednije, ali nek pošalju jedan SMS, nek jedan dan odu i nek pomognu nekome za koga znaju da mu je pomoć neophodna, a drugi efekt je taj da će se skupiti značajna sredstva i to vrlo brzo. Dosta ljudi me već do sada zvalo. E sad, ajde da objasnimo koji je princip. Pa postoje dva načina da kupite medalju. Prvi je da uđete na naš sajt budihuman.rs u okviru koje imate deo za licitacije, to je humanitarne aukcije. Taj sajt, drugi u okviru ovog sajta, funkcioniše kao svi svetski sajtovi za aukciju. Uđete, registrujete se, imate tamo depozit koji morate da ostavite preko kartice i licitirate cenu. Postoje početne cene medalja. Koje su početne cene? Otprilike? Pa mi smo ih stavili od 3.000 eura do 10.000 eura. Znači, olimpijske medalje, svetske i evropske su 10 i 8. Svetske lige, svetske kupove od 3 do 10 smo stavili, otprilike neki raspon. Koliko traje licitacija? Stavili smo sada 15. marta, a ona koja se ne bude prodala do 15. marta će se produžavati. Znači, za koju ne bude ponuda. Znači, mogu preko sajta, mogu da dođu u humanitarnu fondaciju da popune jedan upitnik gde će ostaviti depozit i gde će dati svoju ponudu koju će mi zakačiti na sajt da bi ljudi koji su preko sajta mogli da licitiraju. Kažem, već su mi se javili mnogi, čak i neki ljudi iz javnog života i ja zaista verujem da ćemo vrlo brzo te medalje da prodamo i ja ću lično imati potrebu da obavestim javnost ko su ti dobri ljudi koji su želeli da pomogu, zato što su oni to zaslužili. Pozvao si i mnoge sportiste, pozvao si javne ličnosti da učestvuju u ovoj akciji i da oni nešto poklone. Pa evo vidjet ćemo, sajt je za sada tek će početi da radi pre par dana i vidjet ćemo, evo imam već nekih naznaka da će neki sportisti dati neke svoje važne stvari, manje ili više važne stvari koje će ljudi moći da kupe. Sajt je otvoren i za obične ljude. Znači, svako ko ima nešto vredno ili manje vredno ili nešto što želi da da, a za to će se eventualno naći kupac da može da dođe kod nas, mi ćemo sve zakačiti, staviti i jednostavno praktično svaki dinar koji se bude skupio prodajom bilo čega na tom sajtu će ići u humanitarne svrhe. Treba će sigurno vremena da on zaživi, ali verujem da kada bude zaživeo da će se i tu značajna sredstva prikupiti. Kao što se paralelno prikupljuju, to moram još jednom da podsjetim, kroz naš sajt budihuman.rs, gde se šalje SMS 1 na 30-30, gde se deli svoj deci, to je svim korisnicima, ravnomerno, ili gde sami odaberete kroz profile kome želite pomognete. Mi imamo dnevno
recimo u vašoj emisiji za samo tih 7-8 minuta koliko ovde dete gostu se skupi 7-8 hiljada evra. Ljudi moraju da znaju. Stvarno, toliko? Da, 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 toliko stigne SMS poruka za samo jedno gostovanje. Tako da, ljudi pomažu puno njih. Mi smo samo do današnjeg dana preko 500 hiljada ljudi je poslao barem jedan SMS. Znate, kada vam veruje 500 hiljada ljudi i odlučilo da vama pošalje da novac koji ćete vi dalje rasporediti, onda znači da imate veliku odgovornost i prema tima koji uplaćuju i prema ovima kojima pomažete. Da li si prelistavao današnju dnevnu štampu? Moram da priznam da nisam. Hoćemo da krene. Ajde da krenemo od nekih tema koje se nalaze na naslovnoj strani politike. Kada dođeš na posao, jel prelistaš novine? Sve. Sve? Da, pa to mi je deo posla mi je da pratim. Jel se nerviraš? Pa, nekad manje, nekad više, ali jednostavno sam čovjek od krvi, mesa i emocija i kogod kaže da ga neke stvari ne pogađaju i ne nerviraju, mislim da nije iskren. Šta ćemo sa imovinskim kartama funkcionera? To je jedna od tema na naslovnoj strani današnje politike. Ko je šta stekao, a ko izgubio? Bratislav Gašić, Tomislav Nikolić više nemaju ušteđevinu na računu. Siniša Mali ostao bez automobila. Direktor policije Milorad Veljović bez vikendice, a direktor BIA Aleksandar Đorđević kupio Mazdu. E sad imamo tu 1359 funkcionera. Tu si i ti. Pa da, ja već dosta godina unazad prijavljujem. Hvala Bogu, ja sve što sam stekao u životu, stekao sam praktično do 2009. godine, kada se profesionalno bavio sportom i ja taj problem dokazivanja nemam. Odakle mi je, ali eto, to je deo zakona koji ja verujem da svi ispunjavaju sad. A jel misliš da političari imaju problem dokazivanja toga odakle? A ne znam, morate da pitate njih. Ja verujem da sigurno ima značajan broj političara, to jest nesigurno znam i mnogi lično poznajem, koji kada su počeli se bavio politikom, što bi narod rekao, nije imao pasa zašto da ih ujede. Jel pitaš lično ti njih? Evo, uopšte neću tražiti da ih imenujemo, a znamo i ti i ja znamo takve. Da li ih pitaš, pa šta ti je? Kako mislite? Pa mislim, kako da ti kažem, jel ih pitaš što to radiš? Odakle ti novac? Zašto si pre ulaska u politiku živeo na jedan način, a danas u interesu naroda? Ti ljudi imaju amneziju i oni su sebe ubedili da je u stvari život počeo od dana kad su počeli se baviti politikom. I ne možete ih pitati jer oni tome ne razgovaraju. Oni jednostavno su ubedili sebe da život pre politike za njih nije postojao. I ti ih isto tako poznaješ i znaš da oni baš ne pričaju rado o tom životu pre. Ne pričaju rado o situacijama. Kao da ga nije bilo, da. Pa tako je, kao da ih nije bilo. Onda bi bilo neprijatno kada bi ga pitao. Mada sam neki koji su se poprilično pravili pametni i dozvolili sebi da mene prozivaju za neke stvari, pitao, pa smo tu onda promenili teme. Tako se završe ti razgovori. Naslovna strana današnjih večernjih novosti, roditelji otvorili front, brane ćerke od pornomontaža na Facebooku, Leskovčani sami skidaju neprimerene slike, policija je dalje nemoćna, institucije nemaju dovoljno ingerencija za reakciju u ovakvim slučajevima. A sve ovo možemo da povežemo i sa pričom. Danas je dan bezbednosti na internetu, obeležava se taj dan u organizaciji Evropske InSafe mreže s ciljem promovisanja sigurnijeg i odgovornijeg korišćenja online tehnologije i mobilnih telefona, posebno kod dece i mladih širom sveta. Danas detetu dati telefon, dete zna sve na ovim Androidima, iPhone-ovima, dakle bolje nego mnogi odrasli. I nekako mi se čini da teško ćete da zaštitite dete. Dešava se da recimo dok gleda pesmice, evo meni se to dešava dok gleda pesmice na telefonu, izleti, da. Pre neki dan je izletalo baš nešto nevjerovatno. Danas pa živimo u takvom vremenu, prvo da su te montaže i mogućnosti da se tehnologija otišla toliko daleko da više zaista ne možete znati šta je istina i šta ne. Šta je montaža, šta nije, a da ne pričamo o dostupnosti raznoraznih stvari, deci, pa evo, moj sin ima 2,5 godine i sve zna na telefonu kako da i bolje nego ja, tako da. Jel daješ deci telefon? Daješ? Pa, evo, dam tako kao što si rekla, da kad mu pustiš neku pesmu ili voli tako da sluša, tako da jednostavno daješ mu, ali mislim da je važno da onog momenta kada još malo bude porasto sad on ili deca koja su malo starija, da zaista pokuša da im se objasni zašto služi telefon, i da se jako pazi, jer telefon u tim godinama, da kažemo, nekim školskom uzrastu
deca znaju da ga doživljavaju kao statusni simbol i to je jako opasno zato što među sobom mere kako je čiji telefon vredniji i tako dalje i tu kao što je nekad su bile patike i ne znam, trenerke, danas su to mobilni telefoni i neke druge stvari, to mora budemo... A jel smatraš da treba postoji neka starosna granica za korištenje Facebooka? Da. Da. Ne samo Facebooka, nego uopšte mnogih društvenih mreža. Zato što sa jedne strane jeste, dostupno su vam sve moguće informacije, ali to sa druge strane otvara mogućnost strahovitih zloupotreba, pre svega dece, a onda i ljudi koji, znate, da biste mogli da primite određenu informaciju, morate da budete i za nju spremni, kako kulturološki, obrazovno, intelektualno, itd., itd. Iako se lako manipuliše masama kada svaka informacija može da prođe i da se... i da se ona prosto obradi na način na koji neko odgovara. Ono što je juče stvarno potreslo Srbiju, naslovna strana današnjeg Blica, svirepo ubijen Čedomir Popović, 61-godišnji taksista iz Šapca, 2390 dinara, cena smrti ovog skromnog taksiste. Dugo je bio bez posla, bio je srčani bolesnik, taksirao je da bi odškolovao svoje dvoje dece. Poslednje reči bile su, pomozite, uboden sam i skrvariću. I stvarno je ovo priča koja nas je juče sve potresla. Dakle, dešavaju se krađe, dešavaju se pljačke, ali ubistvo zbog manje od 3000 dinara je nešto što čini mi se je nešto u što ne možemo da poverujemo da je to stvarni razlog. Jako mi je žao i svakom normalnom čovjeku, ali mislim da ima puno situacija, naročito imate ljudi koji rade u ovim kioscima u toku noći i izloženi su stalno napadima, bukvalno za par hiljada dinara pazara od narkomana i raznoraznih sumnjivih tipova. Tako da, eto, ako bi se u tom pogledu zaista nešto moglo učiniti po pitanju bezbednosti, možda ja da iskoristim priliku kad smo već kod bezbednosti. Ja se nadam do kraja meseca, to sam najavljivo ovde kada sam bio gost prošli put, mi smo spremili taj komandni centar na opštini Novi Beograd, bezbednost. I ja se nadam za malo nešto manje od mesec dana, upravo smo sada opremamo i prostoriju i povezujemo sve 35 obdaništa i 20 osnovnih škola. Će biti povezani na centralni komandni centar u opštini Novi Beograd. Kamere koje će nadgledati pre svega dvorišta i okolinu škole će biti 12 sati pod nadzorom naših lica iz opštine povezanih sa policijom, a noću će se snimati 12 sati, tako da praktično sve ustanove od 35 obdaništa i 20 osnovnih škola će biti pokrivene za mesec dana video nadzorom i neko će to pratiti. I ja, eto, opština Novi Beograd će biti prva opština u Beogradu koja će imati tu vrstu bezbednosti. Jako sam ponosan na to. Spremali smo to skoro godinu dana i eto, nadam se da će sad zaživjeti. I treba da budete ponosni. Izbori u prestonici, možda kad i predsednički, gradonačelnik Beograda Siniša Mali izjavio da neće podneti ostavku, piše danas. Ono što postoji kao tema jeste da imamo izbore u opštinama u Beogradu, a nećemo ih imati na nivou grada. U opštinama su redovni izbori, dolaze nakon 4 godine. Je li ovo dobra odluka? Pa ne znam, iskreno budem ja. Da se ja pitam, izbori bi zaista bili uvek tada kada im je vreme. Druga stvar, razdvojili bi se lokalni od republičkih, ne bi bili svi zajedno. A zbog čega? Pa zato što ta priča, kako je to jeftinije, ta priča nema puno veze sa realnošću i sa onim. To bi bilo isto kao kada bi rekli, ajmo da odigramo rukometnu i vaterpolu utakmicu zajedno u bazenu, ali rukometaši nek plivaju da ne bi iznajmljivali salu jer jeftinije. To su potpuno dve različite oblasti, politike, potpuno dve različite. Znači, ono koje su republičke teme nema veze sa lokalnim temama. Ono za što glasate na nivou republike nema veze sa nivou lokalne samouprave. Da, ali kada iznajmljuješ prostorije... Ali ono što je najvažnije... Isti je... Ali ono što je najvažnije, što vi u Srbiji zadnjih 25 godina glasate za 4-5 ljudi, za lidere stranaka iza kojih se sakrije armija nesposobnih stranačkih raznoraznih rukovodioca i onda dobijate predsednike opštine, gradonačelnike za koje nikad niste čuli jer ste vi glasali za lidera, koji može da bude najbolji, ali kakve to veze se ima sa onim koji će da vodi... Tako je. Znači, kada budu ljudi izlazili sa svojim imenom i prezimenom, kada se budu razdvojili izbori i kada budemo glasali upravo za ono za šta... Ma što nam je ponuđeno i da znamo transparentno šta je to za šta glasamo. Tada ćemo mi biti kao mnogi evropske države na koje se pozivamo. Tako da što se tiče beogradskih izbora,
onih njih nema, treba da budu kad im dođe vreme, kao što su i ovi opštinski, s tim što je, kaže, meni jako žao što su ovi republički izbori, kao i prošli, bili, to jest ne prošli, nego oni pre toga vezivani, i volio bih, evo sad, da se razdvoji i da onda svaki sledeći izbori zaista budu. I kad su lokalni izbori, lokalne su teme, glasate za ljude svakšeg lokala i nema potrebe da se tu pojavljuju ni Vučić, ni Dačić, ni Tadić, ni Čedajo, ni ne znam kogod. Dobro, bilo ko od lidera stranke. Zato što vi nećete glasati za njih i neće oni biti vaši predsjednici opština, gradonačelnici i tako dalje, nego će vam doći... A i te male teme, pod navodima male, kao što si ti rekao u ovom svom saopštenju, to su male teme, a pojedu ih ove velike stvari. Tako da ni ne obratimo pažnju na lokal. Naslovna strana današnjih novina, Alo Šešelj bi presudu putem video linka, šef srpskih radikala ni za živu glavu neće u Hag na izricanje kazne, pa njegov pravni tim zahteva da presudu sasluša kod kuće putem video veze, to saznaje Alo. Je li imaš nešto da kažeš na ovu temu? Pa nemam. Što se tiče Haškog tribunala, nemam baš neko sjajno mišljenje, a ne bih komentarisao nijednu stranku što se tiče naše domaće političke scene. Informe na naslovnoj strani, afera Maldivi, novi detalj, bahati žuti Balša, poslanik i šef beogradskog DS-a, odbija da objasni kako je platio zimovanje na Maldivima. Na Maldivima, reality ili Maldivima? Na Maldivima, Maldivima, da. Na Maldivima, kao što sam rekao, bavim se lokalnom politikom, ne komentarišem drugi, ne komentarišem zaista funkcionera nijedne stranke. Kada bude došlo vreme za te lokalne izbore, da li će onda biti komentara na temu toga šta može neko drugi da uradi na opštini Novi Beograd? Evo iskreno da budem, znači čitava moja ta kampanja, kako god se ona zvala, prvo neće biti jer ja nemam ni stranačku vojsku, nemam mogućnosti da vodim tu neku kampanju, nemam ni novca. Pa šta ćete onda? Pa radit ću ovo što sam radio i do sada, neću reći ni jednu ružnu reč ni jednoj stranci, neću se baviti drugima. A kako sarađuješ sa gradonačelnikom? Dobro, imam dobru saradnju i sa gradom Beogradom, imam dobru saradnju sa svim opštinama. Što se tiče opštine, kod nas je ostala ista koalicija. Ja sam danas u koaliciji sa Demokratskom strankom, SPS-om, LDP-om, ništa nisam menjao. I rekao sam da ako budem u prilici nakon sledećih izbora, razgovarat ću sa svim strankama, to je pre svega sa ljudima. I ako mi odgovaraju ljudi i vidimo zajednički način da vodimo Novi Beograd, što mene zanima iz koje su stranke. Tako da što se tiče mene, nijednu ružnu reč neću reći nijekome. I apsolutno me ne zanima kojoj stranci pripada. Onaj ko smatra sam dobro radio, daće im poverenje. Ko ne smatra, opet doći će neko novi. I poželeću sreću novom predsjedniku opštine Novi Beograd. I verujte mi, navijeću za njega kogod bude bio. Jer ja sam rođen u Novom Beogradu, nemam drugu svoju opštinu. I sigurno ću tamo ostati da živim do kraja života. I navijeću da Novi Beograd bude bolji, jači i uspešniji kogod ga bude vodio. Hvala mnogo na gostovanju. Sve najbolje, srećno do 15. marta. Dakle, licitacija za 24 osvojene medalje na olimpijskim igrama, svetskim i evropskim prvenstvima, klubskim takmičenjima, sve to na sajtu Humanitarne fondacije Novi Beograd. Kulturno-prosvetna